U novoj epizodi Zamjene poslova, Elvedin je pokušao postati krojač na jedan dan. Čim smo ušli u krojačku radnju Badge, saznali smo da je krojački posao ponekad i opasan, ali zašto Bosna nikada neće biti Amerika? Sad se kontam, jesam zlato. Zašla sam dva puta prstom, sisla jedan pa dva, znaš. Nikad ne možemo biti Amerika, ja mislim, jel da? I naši su ljudi sentimentalni, vežu se za neke stvari. Stvarno, mi smo drugačijeg mentaliteta, ja mislim bar da je to tako. Tamo ljudi ništa više ne šiju. Ništa tamo se sine. Sve baca i kupuje. Tako je, kod nas ljudi prepravljaju odjeću, obuću. I nas je kod nas inače to ostalo kao u tradiciji. Neka tradicija, da. Ja mislim da jes. Mi čuvamo po 100 godina fotelj staru, jel da? Znači različiti karakter. Mislim da je to tu. A šta uraditi kada se umorite od posla i kako to pročitati ljude? Evo Bahrinih mudrih savjeta. Ja umorim se, no kakav leksir, ja se zavrnim, legnem, ko... Boga mi, ima dana da se iznerviraš, naravno, ljudi svakakvih karaktera. Znaš, moraš pročitati osobu da bi kakav bi kontakt imao s njom. Jel da majke tu neko momentu je, pa idiota, pa... Mi moramo pročitati ljude koji ne vidimo. Tako, e to je još gori. Da, to mi ne stvar... radi, moramo pročitati Znam, šta ljudi zlata. Misle, a da ih ne vidimo. Jeste, znači morate biti toliki fenomeni da bi se to shvatilo. Kroz galaksiju neku je... E, dosta priče, vrijeme je da se nešto i uradi. Dok Elvedin upija Schneiderkino znanje i pokušava da se snađe, idemo mi malo do radija. Ako mi teško ne mora... Donalda Tuska, puga. Izgovorit ću ga. Uobičajan dan na radiju, čitanje vijesti i dok Šabo pokušava da pobjegne iz kamere, brzo, brzo, Šabo. Francuski parlament usvojio je odluku o produženju. Nisam čale donijela. Jel vam trebaju? Bo... Hoćete da vam povećam tekst? Nećeš, sinema, nećeš. Viš kolika sam slova, ali... Dok se Bahra montira u montaži, Elvedine tri puta mjeri jednom sjeci. Isto kada kad voziš auto, ne smiješ naglo. Znaš ti voziti. Zna voziti koliko i krojiti. Daj gas, Elva. Obućeš sve. Sine, moramo tu ući. Moram tu ući konce. Pokidalo se. Ajde što ne zna voziti, nego što je i sve konce pogubio. Polako si me povučeš prema sebi, taj krug prema sebi, tako, i sad polako si ne ideš, polako nogicom dole, nemoj samo molim te ti prste koje ja ljubim, to fisnut, ne daj Bože, vedene, ovaj si ne krug, prema sebi blago, srce moje drago, vidi, tako. A sada, dame i gospodo, sa vama Bahra. Dobro jutro, slušatelji, ja sam Bahra Dolovčić. Pa da vidimo kako se snaći kao voditeljica. Sve ćemo mi da čujemo i kako nam je vrijeme i pute, i stanje na putevima. Da, da, sve ćemo fino da čujemo i da saznamo. Je. Vrijeme je fantastično, 16 stepeni. Jako lijep dan, putevi su odlični. Ne znam po kojim se putevima Bahra vozila, ali po japanskim sigurno nije. Moja mušterija, ona je Japanka i donijela mi je, znači, poslovne korekcije, uglavnom da je uradim. Napisala mi je na papirić šta trebam raditi. Malo smo se objasnili i kad je ona izašla, ja sam pogledala, ona je mene sve na japanskom napisala šta ja trebam raditi, naravno potpisala se na japanskom, kako se nazove. Bahra šije, ne bira. Jednom momku, davno, nešto sam mu šila, on je valjda gej, pa sam mu radila neki čudan veš. Možeš mi to ne mogu i... Zanimljivo. Ja.
Izgleda da se ovo dopalo i Bahri i Elvedinu. U svakom slučaju, super smo se zabavili i vidimo se u narednoj epizodi Zamjene poslova.